Za ključili smo, Steve, neki dan sam te proglasio mojim profesorom. Jučer. Ono već je bilo, ide. Fajmo i danas, jel ide? Ne sviđa mi se mi zid Norica ipak previsok. Ono je još bilo na granici. Ček da vidim kud ideš. A dobro, spuštali smo se i po strmijem. Da. O. Guba. Bravo mi. Bravo, jesu. Da, interesantno. A čuj, ak flikneš, bar buš na mekano fliknu. Ak nema kaj skriveno ispod. Znači, mali črnec je savladan. Jedna kvačica više. Da. Ne znam, će mi nejasno ovu gumu zadnju.